Pozdrav, moji dragi svetlosti. Danas sam htjela samo kratko da vam kažem nešto što za sve vas, one koji imate pse, vi znate da imam 4 psa koje obožavam najviše na svetu. I zaista imam dosta iskustva, već godinama imam pse. I hoću samo da podelim s vama jedan savjet, jednu bitnu stvar, a to je, znam da mnogi me pitaju kad napolju, nemam pojma, šetam pse, pa me zustavi neko pa me pita, ljudi se muče, jao, koji je dobar šampon protiv buve i krpelja, koji je najbolji šampon, jer znaš neki, jer znaš ovo, jer su dobre, ogrili se dobro. Ovako, samo ću prvo da kažem da smo mi prvo koristili godinama one kao Kiltix ogrilice za pse. Što im staviš i ono kao ide onaj prah i to ide kroz tu mas, kroz kožu i kroz dlaku i šta ja znam. Ali one su super, ali pre svega užasno smrde, znači stvarno ono taj neki smrad i ono ta hemija jako, ono kada hoću da pomazim psa, ono ufiksam se od tog praha, znači leti svuda i to mi se ušte ne dopada. A i nisu baš toliko efikasne, znači te ogrlice su najefikasnije onda kad ti recimo nemam pojma, tvoj pas je skroz ono očišćen i nema toliko kontakta napolje, ne ide toliko po travi i šta ja znam, i onda mu to uglavnom za male pse koji su, ne znam, stalno u stanu i bla bla bla. Ali kad imaš ono prave džukele, znači ono koje izvodiš napolje, džukce, onda ti taj Kiltix ili Bayer, u stvari ne, to je taj Bayer, ja mislim, oni drugi ima, zaboravim kako se, ima više tih ogrlica. Onda to nije toliko ono, nema toliki utjecaj. Znači, želim da podelim sa vama nešto što smo provalili pre prošle godine. Da, prošle godine je to bilo. Nisu nam svi kerovi imali te ogrlice i odugovlačili smo, ja, ćemo kupiti, ne, bla bla bla, i ne znam ko je zakačio buve od njih. I svi su dobri. Znači, možete zamisliti 4 psa. To znači je sad bila ono cirkus, treba sve očistiti, kako šta. I u tom svemu smo mi probali neke stvari i naiđemo na šampon koji je fantastičan. Znači, i želim to da podelim sa vama, za sve vas, znači, koji ono razmišljate šta ćete i kako ćete, ovako izgleda taj šampon. Znači, naj fresh and clean, ali fore u tome, znači inače košta 250 dinara, znači ono kao Zđ. Proizvođač je Velek D.O. Beograd, znači domaći je proizvođač. I ovo je, ne znam, ako ste možda vidjeli pre, ove bočice su bile crne, znači skroz crne. I ovo je sad, ja mislim, novo pakovanje. Pa da možda ne pomešate ako ste vidjeli tako nešto. Imaju oni baš kao, ne znam, za buve, pa ne znam koji je ovaj, koji je za krpelje, šta ja znam. Ovo je super stvar, zato što, i nije bitno, i ako vaš pas nema buve, ovo je super da, na primjer, 2 puta godišnje ga operete sa ovim, prosto budete sigurni i da vaš pas bude čist. Ja lično, znači, mogu da vam se zakunem u ove šampone, znači, koji su fantastični. Znači, staviš psa po tuš i nasapunješ ga i 10 minuta stoji taj šampon na njemu. I moje su ruke, znači, skroz bile u tom šamponu i sve, uopšte me nije, znači, ni ono nešto peklo i ne znam nije šta, znači, uopšte nije neprijatno za psa, nema nikakav neki specijalni smrad, niti miris, totalno je ono kao neprimetan ovaj šampon i jako efektan. Znači, odmah posle prvog pranja, znači tada kad je to bilo prošle prije godinu dana, smo odmah, znači, skontali da nemaju više, a mi smo već bili ono pripremljeni, ne znam sad šta ćemo, pošto ipak 4 psa, mislim, nije ono zezancija. Uglavnom, znači, ako možete da nađete u lokalnoj pet radnji, pogledajte, stvarno je super iška. Evo još jednom da vam pokažem. Znači, fresh and clean šampon. Imaju više vrsta, ima, ne znam, za ovo, za ono, ovo je, recimo, protiv parazita univerzalni, znači ovo je i za krpelje, to jest protiv krpelje, jel, i protiv buva, tako da, i jako jeftin, 250 dinara samo, znači, to je super stvar. Eto, to je ono što ja mogu da savjetujem i, jutro sam tu išla da kupim, pa rekao, ne znam, odmah da vam kažem, čisto ne zaboravim. To bi bilo to. Ljubim vas puno, volite svoje pse i pobrinite se da budu čisti, oprani i flafasti. Ljubim vas. Ćao!